On je igra u radnički, posle nego otišao, a ne mogu se gde. Posle toga je došao kod nas. A to ti ja kažem, ja znam da on bio i možda čak, znaš gde je možda bio? Možda je čak bio sa mali, da je bio, može kažu, nemoj se reći. Vidiš? Da, to 20 minuta. Pa iz ekipa. Od nas je nešto Dobro, sve u redu. Iću i sutra. Onda ću malo uzim nešto tu. Uče da mu odnesu malo koje jaje. Imaš pivo? Možda malo produžim tamo čakeriju. Ajde, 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 ajde,
Odigraj! Bravo! Odigraj! Bravo!
Nemanja! Pa gdje?
Nemanja, zlini u noge dala je ovo. Ajde, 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 ajde,
Thank you.
Ajde igra još,
Znači, to nije za mrežu, za mrežu. Ja on radi. Na mrežu je zaključeno. Ovako telefon ja upalim, koristi što je normalno. Znači, uključavanje sve je, alo, mu je napravljen. Sve je razumiješ. Pa ne prepoznajem u svim kartu. To je jedino. Po kikim. Ma ovako privatno. To je jebati mi, sad ću mi zvati, da vidim samo za koju mrežu zvati, šta je on koristio jebati. Ajde, sad provjeri pa vi javite. Pa evo me na stadion, ja bih rekao, ajde da nazovem tebe, pa samo da vidim, ako to nije problem, ali ću ja za biti godinu sad. Može.
A ima isto, ja mislim da ovaj iz Forenzike što je bio, on je odio ispravak. Mi smo uspeli da skidemo u cenu. Mi smo dali da. Mi smo dali da. Ako nešto ima, to će vam rešiti. Može, ja ću sad da su danas i sutra. Ko ima 100 kilo? A, ko ima kilo? Šta pričaš, što mu se skupila garderoba? Skupila mu se garderoba. Šta pravimo? Vali kina. Vali radio. Ovo je crni big bio. Pa daj! Padni bre! Srećko, evo gdje si poslao mi tijuze, znači ja im pesi da. Peri, samo treba zajedno. Samo je on malo bre. Ajmo, ajmo, kreni se Nikolaj, zajedno, vidi! Kolega, Mitro, dobro. Aha, dobro. I to da ti pošaljem u Viberu. Za jedna taraba, 0,6 taraba. Da, MTS je. I stavite sad im stavu. Thank you.
Da, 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 da
veze da si neka nastupala na turskoj kuće budućnosti srpske srpske kuće. Niks, ono da priča s Vidićima, ono ne strpi u Vajs. Stari i on sve. Samo ti njima filozofije. Daći ti krevet. Evo ovdje! No, sad. Tebe u glavu. Tiše će te udarit. Kaj nema dakle? Ono je, ajmo, ajmo, ajmo ne. Ajde, idu kuna, smati, ajde. Ajde, idemo popiju. Ajde, mladić. Ajde, Thank you.
Kažu se da me udari u bro. U kišu, bio sam greša. A dobro mi nije ubio, hvala Bogu. Da mi nije. Pa dao, polomio mi je kišu, brat. Uvoj si sad. Polomio, ubio sam nogu. Bio sam greša. Sve mi je ovo igra za srbi. Ja sam ja. Zbog evo za novi sad radit ću da si jebim od crkva. Ček sad. Ti znaš što ti učeš? Ne smo da pričaš što znaš. Hold it, hold it, hold it.
Ti dan. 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 Ti dan.
Sedite donje. E sad, moj Pedro, sad zvuči po fiziju. On uvijek vodi gleda prvo polovremen, onaj kraj gleda drugo. Ja ga natrlo da idemo na pivu. I sad kaže, jebem te ljalja, sad se mrzi da vraća, sad gleda tamo, a tamo nije da krenuo pokisnić. Priđi, priđi, ajde! I sad gleda odavde. Priđite vam! Nema nijekom moroć! Na svoje. To mi šta je, taj. Šta ti misli? O, zato i grmi ovaj peder došao, jebem li ti? He, je, voli te, ko te za noge povuku. Znaš zašto je možda još došao pre? Tu mu je sin, pada kiša na cijelu. Mislim da ga vratim. Mislim da reakcija nije počela. Inače, znaš kad bi što ovaj došao? To je bila diskusija. DJ! Oho, oho! Aj.
Nije za jale. Aj, urije se smije. Šta je pe? Ma smije se dup. A da. Jadni tamo mora, sad stojati. Ali tamo je cena najkurentnija, tako? Dođu, plati, vidiš i Niks i svi dođu plati ulaz. Da? I onda odu tamo stoje. Pa ja kad sam tamo stoji, isto dođem ovdje platim ulaz, onda idu tamo na zid. Obe što se nasredi tribine tamo. Ne, a to je namešteno. Da? Samo treba da gore je krov. On je dao materijala Acu, majstorovci nije vario i pravio betoniru. Ko ima? Sve ima, stoje, za njih pet da stoje. Nema sredine, stoje. Jer kad je bio onaj običan zid, moglo se gledat preko. Kako su to dozidali zbog murala, Štuka im to obećao. A to nisi misli, znaš, me se rozi da on ne plati, je uspada, on sve u nokteri su. Kuo im je. Evo vidiš, njih dođe, plati, onda ide tamo. Možda neki se pa dobran spojavi, brašom, ali kako nešto. Još ono kako je bilo korona, znači pa me smo imali malo te rasporedi, je povaj sve, 10 ovde, 20, a ja popijem gdje da krenem tamo. Dođem pa ti bilo tamo, da spasim ovdje, ali pokoj su me lode, i sad ja neće. Onda sam bio nešto ljuti.
kada ovde ostaviš njih 10 koji od tih 10, 5 nije na ovaj stadion došlo, možda su nekad covce čuvali. Ja meni ne daš, istaraš me napad, kaže, ne može, nema, ima i dovoljno. Na tuđi uviš ne pleže. Šta za ovo? Korektno su. O šta? Ovde nema šta. Lemir i ja.
Neko da kaže da ne volja crvenska voda, pa vidiš da diže iz maratilama sve. Doktor samo da flašu vode, svi skaču. Šta je to? To je za koncert.
Što sam izbjegao, zato što ne mogu što ovo malo To opravo ne može da radi, nema da ovdje stavlja moći to ovdje. Nema šanse. Znam šta je objekat, ali to je mjesto koji to ne može da radi. To je sigurno, znači pazite. Pogotovo što u onom momentu povuče 10.000 vati. Sama instalacija tamo, ja ne bih dao. Može da se reši na neki korek, ali to je štično. Hajde, to vam smo htjela, to vam smo povedali, da znamo određene neke sume to nebira. Mislim, mogu dobro da nije problem, mogu ti reći na 100.000 vata, a to je dobro da grebe. I to nije, to nisu male pare u pitanju, od tog tjela. Tako znaš. Evo mi je nešto pitao, zvao, pošto prošle godine kad smo radili vezi, to ne vidio tamo, jer tad sam istupio u bolnosti. Pa kažem ti, ja sam bio, tad sam bio u glavnom stage-u, moj čovjek bio taj slobodan, slobodan si bol. On je bio slučajno, bit ću bukvalno slučajno, bi se vidio i zubio i bio pitan je koliko se neću tome. Ja bih bila ta ruda, što tiče tehnike, 15 godina. Ha, ti ima malo. To mi se budira isto tako. Da. Dobro. A to ćemo, to ćemo imati, to ćemo dogoditi. To nije nije zbog. Čisto da znaš i ti i dalje. Ko sam to dao? Ne, ne. To je čak i znak pitanja da će više dalje. Iskreno, pravo ti kažem, što se uče kompletne tehnike, ja radim sve na JBL, znači sve JBL pitanje. E sad, ovako nešto po bilo mi stvari koje ne zanima, neću da hodim, ali može da pitaš. I onda pitaš Srkija, mislim da Srkija, mislim si možda. Jer ja radim, ja sam tamo lipo za dene. Svao mi je uzdobno. Ali on je izraz tu dobro vikača. On nije nikad što mi ne daviš ti mene šta, sutra ili sutra si dobro. Još mogu ovaj da, stavio sam, znači sam vikim u 10. Pa šta onda te konstrukcije u svojim svojim? Pazi, kad smo u Zreji, Johnny kad smo kupili, Johnny iz Pekije, znaš što je u Peskarom, što je bilo na nekoj dead. Ja sam Johnny, 5.000 radio, Peskar je bilo 25.000, to znam, jer sam nosio to dobro. E sad to veče, znači, uvijek to neko realno kraje. Leuka, Leuka! Možda, pitan, možda možda. To nije problem. Evo, to mi nećemo pričati, to ćemo svi stavljati. Nije skupo. Čovjek koji je radio ženka, Drag Čovića, ljuč. Znaš bolju reč. Pa nije, znaš kako, ja nisam. Ja planiram, pošto da prekinem da radim s njim, jer ja sam imao posto tih obaveza i, znaš, i upućam se jednu. Druga sad radim i muziku i tehniku, da se radim posao 20 sata, to je samo.
Dobro. Pa ništa, ajde dobro. Pa, ajde tamo se. Sve da, tu da se. Evo ja, dobro. Ne znam, nisam sam čuo da bi sam mogli. On je ostao, išao, izmjela. Beto, ko je Mojka? Mali. Mali, mali. Pitanje. Ivac je na izmahu snage. Da, padamo, fizički. Desna je bila. Nije levo, nego desno mi je. Jesi spremali danas nešto?
Jesi spremao nešto? Ne. Nema ništa, više nema ni karte, ni muzike zbog žata i zbog... Da, fiška. Fiška. Inače, danas trebalo da bude ovde kao zbog pokrivenova, da tako pričali. I zbog ovih reflektora, ali odustalo se. Da bude žutka večeras. Treba da bude vada i muzika. Žutka, žutka večeras. Konca pisa. Ja sad ne znam kad će, da će biti ovo tamo utakmicu. Te... Neće biti, nisi nikako. Neće biti. Nisi li, bavi se da je i koncerta i to sve. Sutra bude neka... Šta? Sutra žurka, ne, ne. Tamo ste ovo žurka. Koncert bude tu. Ajmo, Beli! Ja sam vam ponadam. Mislim, nisam znao svako da priče da reći. Mislim, nije realno kupiti sad 20 tane, kako bi došlo na muziku ili nešto. Ja ću se zirat! Ajmo za pobedu, ajmo Beli. Malo hlaske nije prišlo. Ajmo Beli! Ajmo Beli, ajde! Beli, Beli, Beli. Ne znam kada je to. Ne znam kada je to. Zapne Beli! Neđa! A inače, Pero, kod nas uvijek ima rakije, pive. Kad god hoćeš tamo, tamo dođi. Ima i soke i kisele. Ako nije iz vetra. Jer to se slabo poni. Sok. Sok nisu pio. Ista komuro. A litru ste kupili sok. O, kak, ima tamo. Pa brat, brat, ko? Ja ne znam, upiše što ni paketa. Ko da? Soka. Nije kisela. Sve pokvareno. Pa ne veri. Fanta, Fanta se instalo ima, život. Ima tuku neki. Ima. Gledala sam. Fanta, ima taloga dole. E pa sad nisam gledao Feli. Ajde, šut! Pa, pena! Šut! Šut! Dobra, šut! Greš, kao ti je zubio kod je ureš. Da li ti tako pena? O, mi je zubio. O, mi je zubio. O, mi je zubio. A tu to izgleda pritiču negdje često, da ih še mora. Da. Ajde, da svinja ne svira kraj. Ima još 5 minuta. Može se skratiti. Evo ga. Ej, je, pote, golo ne radi.
popravio se ga. Kako je, broj? Jedan na jedan je bolj. Pa izvuci muši se. Daj mu je čupio. Ajde! Pusti, kurni go. Da. Svire kraj. Ovo bude ja. Oni svi trče, misle da čestite od ovog kipca, nisu nadmali što je tamo isto. Evo, ko će vas promotiti. Žali boje. Ej, čekaj, da vidimo Nikola. Šta da vidimo? Gledam se ne opere. Čekaj, bre, može izjednače, kujte to. Ebe što je neko Ovo znači da su ekipe podjednake, vidiš? Evo. Ovo znači da redi kad se vam lakne. Da. Darko, eto ga, do 15. Vite, oj. Eto, gde će biti? Eto ga, ima. Vite, 15. Radmišam ili ovo, ili ku žene, gde se svađa, bolje ovo. Ovo, to mi stoji. Danas sme malo da se radi, kad uvek ono da poveda. Neko je tamo mi. Tamo će mi uzme. Neće nam ovo. To je jako teško. Ajde! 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 Sudija, kraj da završi! Ajde, sudija! Ajde, da se kone. Pe. Četiri. Kraj! Da. Jedan. Sudija, kraj, sad će dnevnik! Ajde, kraj, sudija! Evo, tu! Evo, Ja sam baš